one Vođane Nadmacanović bebica i njegova omiljena osoba Teodora Delić završili su rano jutro su hotelu Elite, gde su poveli razgovor o svom odnosu, a Teodora je htela da ga napravi ljubomornim, te počela da mu pominje bivše momke. Ne znam šta mi je, majke mi, rekla je Teodora, ti sada ne bi da povrediš mene, a bila bi sa mnom. A opet te kopka, šta je napolju? Rekao je bebica. Ja sam ga upoznala, moja majka je zavolela tog dečka, on je savršen, sve, sve, sve najbolje, idealan. Ulazim ovdje i upoznajem tebe, družimo se i vezujem se, a nisam provalila uopšte. Mislila sam da se neću vezati, nisam ušla u komunikaciju sa tobom da bi se muvali. Nisi se odvajao od mene, ni ja od tebe. Nisu mi nestale emocije prema dečku napolju, a opet ih imam prema tebi. Volila bih da znam da li se čuje sa mojim porodicom.